puno odstupili od te ideje, dakle, da se ide ovim putem, jel? Ovako? Ovako? Tako. Ovako, dobro. Ili možete to lako da primetite? Pa, nažalost, sve više oni koji odlaze iz izviđača u našem periodu jednostavno zanimaju i druge stvari. Mada meni je lepo i ja ne planiram skoro da prekinem. Ne, je li tako? Pa ne bi ni ja da sam načelnik. Je li tako? Dobro. I stariji vodnik, šta, dečaci? Pa i dečaci, takođe, dosta njih sad u starijem uzrastu prestaju da idu na izviđače, ali isto kao što je Ivana rekla, meni je lepo i ne planiram da prekinem. Da, za sada je to i korisno i ovako stvarno zanimljivo, a i drugo imate uvek podmladak kome možete dosta toga i da pokažete, da im pomognete da se snađu i boga mi ovo je zavidan podmladak. Ovo dvoje malih ljudi ne samo da mnogo znaju, već su onako vrlo otvoreni i srdačni. I čemu se nadate na Adi danas? Kako će danas, sutra i prekosutra, tako? Da. Kakva će to biti konkurencija? Ste videli te strance koji su stigli? Nismo još, ali bili smo prošle godine, tako da otprilike znamo šta se dešava i kako izgleda. Jesu oni bolji nego mi u smislu da imaju neku bolju opremu, su nešto drugačiji? Ne, samo drugačije marame. Samo marame? Da. Pa to je zanemarljivo, dakle. Da. Su to standardi u svetu ili se negde radi bolje, negde... Opet sve zavisi od finansijskih mogućnosti nekoga društva. Ovo će biti stranci iz okruženja, praktično. To su stranci iz okruženja. Dolaze nam naši prijatelji iz Slovenije, Hrvatske, Makedonije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske. I bit će red Francuska. Biće naši dragi gosti sa Kosova. Svi ćemo se družiti, takmičiti. Takmičenje je jedan samo segment u celoj ovoj edukaciji naših mladih članova. A ono što je osnovno, to je razvijanje drugarstva, to je razvijanje međunacionalne tolerancije, verske tolerancije, odnos među polovima. A gde vi sedite? Gde da vas nađu sad roditelji koji nas prate ovoga jutra? Pošto mi kroz ovaj program, predstavljajući razne sportove i zanimljive ljude, damo na 1000 ideja našim gledaocima da se angažuju, da nekako taj svoj beogradski život koji često se pretvori od kuće do posla, i da se pomogne oko domaćeg i prosto nemamo vremena za drugo. Gde da vas nađu? Koji klub preporučujete? Gde prvo da odu da se raspitaju? Koliko im to vremena, isto mi odgovorite, koliko im to vremena? Na svim našim opštinama postoje, u gradu Beogradu postoje odredi izviđača, ali generalno onako najlakše kako je stupiti u kontakt, to je ili pozvati, mi se nalazimo u Domu omladine u Makedonskoj broj 22 na 3. spratu. Imamo i naš sajt, to je izviđači Beograda. Lako smo dostupni, lako nas je naći, kogod želi da se priključi. Mi sve rado primamo, bez obzira na godine. Kažu, pitaju, zabavnik čitaju od 7 do 77 godina. Kažu, u izviđačima su ljudi od 7 do 87 godina. Jer oni, kao što su rekli, ima u jednom trenutku, odlaze ti mladi ljudi, ponukani nekim drugim izazovima, nekim drugim tenjima, ali vrate se uvek. Pa to je dobro. To su krize, to se prevaziđe. Taj pubertet je stvarno jedan, dakle, i fiziološki, dakle, period, ne samo psihološke promene i, ne znam, želje dece da se otisnu, prosto mora da se nešto na neki način malo isproba i valja se samo vratiti na pravi put. Zato budno oko roditelja je dobro i možda taj neki, da smo ugradili neki dobar stav i dobar odnos od malih nogu. Dakle, ovo dvoje za njih ne brinem. I kad bude došao pubertet i kad budu se otisnuli u neka nova iskustva, sigurno će se vratiti na pravi put. Temelji mora da postoje i to je najvažnije. I kažite mi samo koliko to vremena jednoj porodici oduzima da dete šalje u izviđače, dakle da podrži sve te aktivnosti koje imate? Pa ne oduzima to ni... Koliko se nedeljno, recimo, srećete i kako? Svaki, oni već ovako kao jate, pčelice i to kad imaju, to je jednom nedeljno se sastaju sa svojim starijim instruktorima, vodnicima, načelnicima, odrađuju svoje programe, uče sve svoje veštine. Stvarno je kratko vreme da navedemo o čemu se sve radi. Evo sad smo za ove starije naše članove organizovali prošle godine, pretprošle, sad ćemo to stalno da uvodimo sa Ministarstvom omladine i sporta, edukacije o pisanju biografije ili CV-a, kako se sada kaže, pisanje projekta za aplikacije. Znači, baza našeg programa je nešto što je osmišljeno još pre 100 godina. To je to snalaženje u prirodi, odnos prema porodici, prema društvu, ali mi svake godine to nadograđujemo sa sve novim. Tako da evo sad prvi put uvodimo, to je prvi internet skautski radio na Balkanu. Mi ćemo sad imati direktno uključenja. Kad će to biti?
Pa evo, to već radi. Aha, to će biti sad naradito. Jeste, to ide preko... Doći će naša ekipa danas, pa ćemo to da zabeležimo. Između ostalog, naravno, najviše ćemo tu, pretpostavljam, dobru atmosferu da uhvatimo. Hvala vam ljudi puno što ste došli u ovom danu koji je za vas onako prepun izazova i hoćete sad, evo, načelniče i vodniče da nas odjavite onako na jedan propisan skautski izviđački način. Evo, tako ćemo da se odjavimo. Da vidim kuda da prođem zbog mikrofona. Polako, možete zbog bubice? Ćemo da skinemo bubicu? Može. Može, slobodno, polako. Da skinemo, da ipak odradimo stvari kako treba, profesionalno. Imamo zastavice. Ovo je jedan način komunikacije sa zastavicama, super. a sada učimo i sa kompjuterima da se snalazimo, ali ipak kad nestane struje i kad smo negde, ovo je najsigurniji način. Izvolite. Mašite.